Najvažnije za radnički to je da se donose bodovi sa strane, a kod kuće nekako ta energija koja se napravi tim pobedama na polju mora se koristi. Od ponedeljka je nekako, makar po nama, bilo sve drugačije, ne samo zbog dolaska novog trenera, već i nekako sam video u vama neku radniju atmosferu i mnogo više energije. Znam zbog čega si zamenjen, Marko se čudio zbog čega i ranije, kad je Radnički vodio ubedljivo, nisi izašao jer imaš povredu, igra s povredom, pa da ti čestitam prvo kao kapitan. Hvala puno, hvala na čestitkama. Pa videlo se to tokom cele nedelje, ekipa deluje mnogo svežije, smeh je na treningu, svaki dan je atmosfera sve bolje i bolje i to se pokazalo danas na utakmici. Mislim da smo mogli, dali smo tri, mogli smo još tri da im damo, jer ipak mi moramo da idemo i na gostovanja i u Pirotu. Znači, mi smo Radnički Pirot, ko dođe, ispratimo ih, pobedimo. Bravo. I tako i u gostima isto. Znači, idemo sa namerom da pobedimo svakog, jer, kažem opet, mi smo Radnički Pirot, a i ne zanima nas ko je na drugoj strani. Imamo cilj, prvo mesto i gledat ćemo da ga ostvarimo.